A ovi su pozitivni, pjevaju, falilo je to u kući, rada. Lijepo pjeva. Pa malo šire gledaj. Malo otvori vidike, otvori poglede, malo slušaj razgovor s ljudima. Da. Pa kad ostaneš sama, onda malo analiziraj taj razgovor, pa onda razmisli šta ti je rečeno, šta radi, a kako se ponaša, pa ćeš da vidiš da nije sve tako šareno kako izgleda. Da. Pošto ja imam više mesečno iskustvo. Dobro, ja znam, ja sam općenito u životu prenaivna.